Emisija Šetam i pričam uživo iz centra grada. Verujte mi, dragi prijatelji, poštovani gledalci ove moje emisije, nisam snimao tužniju emisiju nego što sada činim u centru grada. Najavljivali smo akciju prikupljanja sredstava za našu Jagodinku Kaću. Međutim, ono što se desilo, desilo se jutros. Jelena Đorđević je jedna od žena, prijateljica njenih poznanica koje je evo ovu akciju odradila sa ostalim ženama. Jelena, svi su videli vest i rekao sam, tužnju emisiju nisam snimao, nego ovu sad. Ja ne znam šta da vam kažem, znači mi smo jutros u 6:30 su nam javili da je ona preminula noćas oko 3 sata. U prvom trenutku nismo znali šta da radimo jer mi smo pripremile taj štand za danas. E, onda smo odlučile da se ipak to sve održi zato što su žene spremale, znači ja sam pravila medenjake, Milica Dimitrijević krofne, Jelena voćnu salatu, krofne, mafine, Jakovljević Tanja isto krofne, mafine, tu je udruženje kolekcionara iz Jagodine sa knjigama, tu je Sonja Čaušević sa njenim nakitom, tu je Vesna Milošević sa lizijantusima i onda smo odlučili da ipak to održimo danas koliko god nam je teško svima, jer verujte preteško je, ali u znak sećanja na nju koja je bila predivna, uvek srećna, nasmejana, mi smo rešili da to odradimo danas i da taj novac preusmerimo za lečenje jedne Nataše isto koje boli od karcinoma, ona je nju podržavala, to ljudi mogu da vide na njenom profilu, i za jednog dečaka, mislim, dečkića iz Majura, koji isto boluje, Darko, i koji je isto u organizaciji Budi human. E sada vidjet ćemo kako se to sakupi i koliko prođe, pa bismo mi još nekim ljudima koji su oboleli, koji se leče preko za koje se sakuplja novac u organizaciji Budi human, mi ćemo uplatiti i za njih. Ne, niste pomenuli, ja evo znam, jer me je jedna moja komšinica Drinka i njen suprug su me zvali da doniraju. Da, to je Lavijan Rose. Da, je tek, htjela sam da kažem, da. Da. Oni su, i evo, da, to su ti proizvodi. Oni su donijeli ja svoje vafle. Ja se upravo vraćam od njih i oni su mi rekli i ja sam uputio na organizatora, tako da, eto, to kada svi su oni koji su donijeli zakasnili za jedan život, ali evo, ima borbe za još nekoliko... Sahrana je sutra, to mogu da kažem, sahrana je sutra u 11:30 i Kaća je volila belo cveće. Znači, to je petak, je li tako? Tako je rekao. Jeste, sutra je, znači, sahrana u 11:30, ona je volila belo cveće, ko bude došao, eto, neka joj ispuni tu posljednju želju, neka donese belo cveće. Jelena, nećemo dalje da ništa govorimo, jer posebna je sada situacija i ja sam te zamolio da kažeš nekoliko reći. Hvala vam na učešću u emisiji Šetam i pričam. Nema na čemu, vama hvala puno. Srce imate, velika srca imate. Ostajem bez daljeg teksta za ovdje. Pa i ja više, zaista.